Prva knjiga o carevima, glava 20. Aven-Adad, car sirski, skupi vojsku svoju i imaše sa sobom 32 cara, i konje, i kola, i otišavši opkoli Samariju i stade je biti. I posla poslanike Kahavu, caru Izraeljevu, u grad, i poruči mu: ovako veli Ven-Adad, srebro tvoje i zlato tvoje moje je, tako i žene tvoje i tvoji lepi sinovi moji su. A car Izraeljev odgovori i reče: kao što si rekao, gospodaru moj care, ja sam tvoj i sve što imam. A poslanici opet dođoše i rekoše: ovako veli Ven-Adad, poslao sam k tebi i poručio, srebro svoje i zlato svoje i žene svoje i sinove svoje da mi daš. Zato ću sutra u ovo doba poslati sluge svoje k tebi da pregledaju kuću tvoju i kuće sluga tvojih, i što ti je god milo, oni će uzeti i odneti. Tada dozva car Izraeljev sve starešine zemaljski i reče: gledajte i vidite kako ovaj traži zlo, jer posla k meni po mene i po sinove moje, i po srebro moje i po zlato moje, i ja mu ne branih. A sve starešine i sav narod rekoše mu: ne slušaj ga i ne pristaj. I reče poslanicima Ven-Adadovim: kažite caru gospodaru mojemu, što si prvo poručio sluzi svojemu, sve ću učiniti, ali ovo ne mogu učiniti. Tako otidoše poslanici i odnesoše mu taj odgovor. A Ven-Adad posla k njemu i poruči: tako da mi učine bogovi i tako da dodadu, neće biti dosta praha od Samarije da svemu narodu koji ide sa mnom dopadne po jedan grst. A car Izraeljev odgovori reče: kažite, neka se ne hvali onaj koji se opasuje kao onaj koji se raspasuje. A kad on to ču, pijući s carevima pod šatorima, reče slugama svojim: dižite se. I digoše se na grad. Tada gle pristupi jedan prorok Kahavu, caru Izraeljevu, i reče: ovako veli gospod, vidiš li sve ovo mnoštvo? Evo, ja ću ti ga dati u ruke danas, da poznaš da sam ja gospod. A Ahav reče: preko koga? A on reče: ovako veli gospod, preko momaka knezova zemaljskih. Opet reče: ko će zametnuti boj? A on reče: ti. Tada prebroji momke knezova zemaljskih i beše ih 232. Posle njih prebroji sav narod, sve sinove Izraeljeve, i beše ih 7000. I iziđoše u podne, a Ven-Adad pijući opise u šatorima s 32 cara koji mu dođoše u pomoć. I iziđoše prvo momci knezova zemaljskih, a Ven-Adad posla i javiše mu i rekoše: iziđoše ljudi iz Samarije. A on reče: ako su izašli mira radi, pohvatajte ih žive. Ako su izašli na boj, pohvatajte ih žive. I iziđoše iz grada momci knezova zemaljskih i vojska za njima. I svaki ubi s kojim se sukobi, te Sirci pobegoše, a Izraelci ih poteraše. I Ven-Adad, car sirski, pobeže na konju s konjicima. I car Izraeljev iziđe i pobi konje i kola i učini velik pokolj među Sircima. Potom dođe prorok k caru Izraeljevu i reče mu: idi, budi hrabar i promisli i vidi šta ćeš činiti, jer će dogodine opet doći car sirski na te. A caru sirskom rekoše sluge njegove: njihovi su bogovi gorski bogovi, zato nas nadjačaše, nego da se bijemo s njima u polju, za celo ćemo ih nadjačati. Učini dakle ovako, uklonite careve s mesta njihovih i postavi vojvode mesto njih. Pa skupi vojsku kakva je bila ona koja ti je izginula, i konje kakvi su bili oni konji, i kola kao ona kola, pa da se pobijemo s njima u polju, za celo ćemo ih nadjačati. I poslušaj ih i učini tako. A kad prođe godina, Ven-Adad prebroji Sirce i pođe u Afek da vojuje na Izraelja. A sinovi Izraeljevi prebrojiše se i ponesavši hrane, iziđoše pred njih. I stadoše u oko sinovi Izraeljevi prema njima kao dva mala stada koza, a Sirci bijahu prekrili zemlju. Tada dođe čovjek Božiji i progovori caru Izraeljevu i reče: ovako veli gospod, što Sirci rekoše da je gospod gorski bog, a nije bog poljski, zato ću ti dati u ruke sve ovo mnoštvo veliko, da znate da sam ja gospod. I stajahu u okolu jedni prema drugima 7 dana, a 7. dana pobiše se i sinovi Izraeljevi pobiše Siraca 100.000 pešaka u jedan dan. A ostali pobegoše u grad Afek, i pade zid na 27.000 ljudi koji bijahu ostali, i Ven-Adad pobegav u grad uđe u najtajniju klet. A
a sluge mu rekoše: evo, čuli smo da su carevi doma Izraeljeva milostivi carevi, da vežemo kostret oko sebe i da metnemo uzice sebi oko vratova, pa da iziđemo pred cara Izraeljeva, da ako ostavi u životu dušu tvoju. I vezaše kostret oko sebe i metnuše uzice sebi oko vratova. I dođoše k caru Izraeljevu i rekoše: sluga tvoj Ven Adad veli, ostavi u životu dušu moju. A on reče: je li još živ, brat mi je? A ljudi uzeše to za dobar znak. I odmah, da bi ga uhvatili za reč, rekoše: brat je tvoj, Ven Adad. A on reče: idite, dovedite ga. Tada Ven Adad iziđe k njemu, a on ga posadi na svoja kola. Tada mu reče Ven Adad: gradove koje uze otac moj tvome ocu vratit ću, i načini sebi ulice u Damasku, kao što je otac moj učinio u Samari. A on odgovori: s tom verom otpustit ću te. I učini veru s njim i otpusti ga. Tada jedan između sinova proročkih reče drugome po reči gospodnjoj: bi me, ali ga onaj nehte biti. A on mu reče: što ne posluša glasa gospodnjega, zato evo kad otideš od mene, lav će te zaklati. I kad otide od njega, sukobi ga lav i zakla ga. I opet našav drugoga reče mu: bi me, a onaj ga izbi i izrani ga. Tada otide prorok i stade na put kuda će car proći, i nagrdi se pepelom po licu. A kad car prolažaše, on viknu cara i reče: tvoj sluga bijaše izašao u boj. A jedan došavši dovede mi čoveka i reče: čuvaj ovoga čoveka. Ako li ga nestane, bit će tvoja duša za njegovu dušu, ili ćeš platiti talana srebra. A kad tvoj sluga imaše posla tamo amo, njega nesta. Tada mu reče car Izraeljev: to ti je sud, sam si odsudio. A on brže ubrisa pepeo s lica i car Izraeljev pozna ga da je jedan od proroka. A on mu reče: ovako veli gospod, što si pustio iz ruku čoveka kojega sam ja osudio da se istrebi, duša će tvoja biti za njegovu dušu i narod tvoj za njegov narod. I otide car Izraeljev kući svojoj zlovoljan i ljutit i dođe u Samariju.